Ovo je lepa vest za sve te porodice koje će ovde raditi, ali ovo je lepa vest i za Palilulu, i za Borču, i za ceo grad. Jer nama je želja da zaposlimo naše ljude, da aktiviramo naše građevinske kompanije. Vidim da ovde iza ćoška se gradi novi Lidl, dakle Borča postaje veliko gradilište i to pokazuje da vodimo računa i o ljudima koji žive i u Borči i na Paliluli i u Starom gradu i na Terazijama i da ne primimo nikakvu razliku, što je jedno od obećanja koje smo dali.